17.3.1943. Dragi dnevniče, i jutro me je probudio pismonoša i moj je mikrofilm oko noge. Doko, ovi je dobri sandvičak u sebe. Ajde, ajde. Evo, evo. Pažljivo sam odvojio film, a goluba sam očerupao i stavio u lonac za supu. Sakrio sam mikrofilm na standardno mesto. Izvadio sam bunicu iz pupka, pohranio tajnu dokumentaciju i opet preko svega stavio bunicu. Pupak mi je izgledao kao inače, samo veći. Sad treba proći nemačke patrole na ulazu u grad. Ovi jedu ko pirane. Ajde, pa ne ti što ostati, veriti. Čestitaj da kažem, neke sa sreće živeli. Evo dolazi, dolazi Boškić za sekund. Ni ne sanjaju da sam saveznički špijun. Misle da radim za njih. Stalin, Čerčil i Truman me nestrpljivo čekaju u podrumu hotela. Skrivaju se. Treba im vrhunski arhivator. Da, sudbina drugog svetskog rata rešit će se u nadaju. Ajde, Đoko, brate, mili. Evo, pa, evo, pa jednom kaži... sabo čerku udaje, čoveče. Pa rešavam pa predmet. Pa se, čovjek. Pa nek se naj... Pa, pa da vidiš ja... kakav mu je ružica. Sam je pravi. O, zaškripale su stepenice. To je Gabriela. Vratila se sa muže krava. Kretala se prilično graciozno, koliko je mogla sa svojih 120 kila. Prava krupnjača. Nagula se na sudoperu da procedi mleko. Slatka moja krofnica. Virio i negliže, prišao sam joj polako i... Alo, glavni arhivator Čvarkovđe. Kaži, baba. Šta je? Šta? O, u... Zabole me baš što ti je proteza pala ispod ševizea. Ama, ženo Božija, radim. Radim, čoveče. Pronašao sam dnevnik Lazara Malinačkog, tajni dnevnik. Da. Da. Da, Laze Masnog, da, da, da. Čuveni dnevnik Laze Masnog, da, da. Da, to je trebao on meni da ostavi, jer ja sam njega nasledio, da kažem, u arhivatorskom smislu. On je meni trebao 89. da ga ostavi, pre nego što je... Da, da. Šta da ti kažem? Nesreća ne bira, znaš i sama to. Ma da. Ma. Ja mu govorim, sedao sam pored njega, ja mu govorim, pa šta ćete tamo? Pa nije to za vaše godine više. Aj kad ste mladi bili pa se takmičili, pa sad je to napor da kažem za... Ne. On će da ide, da kažem, u Vilovo, na takmičenje u brzom jedenju lubenica. Pa ne, moj telefon. Da. Ne, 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 ne. Nije se udavio. Nije se on udavio. Grešiš. Pa, on je, znaš, kada lubenica dođe, on je samo na pola, da bi brže mogao i odozgo. A, ta, pa da, pa, pa košpica. Da, košpice njemu u disajne puteve, pa odatle u sinuse, da kažem, i zakomplikovalo se, nisu ni znali, da, i onda posle, eto, šta ćeš? Pa da, da, da. Pa znaš njegovu izreku? Znaš ti kad on meni kaže? Đorđe, slušaj me. Jebeš ti tu lubenicu za koju treba nož. Samo mali noket kaže na pola i onda. Šta? Šta je ovo? Aj, nazvaću te. Nazvaću te. Upute za korišćenje ta... Upute za korišćenje tajnog prolaza. Pa čekaj, šalje, ajde vidite, skino si ja vanko do bola. Evo, evo, dolazi, ajde, da, da, dolazi. A njega samoga sada... Samoga, ajde, evo sad ću doći, evo sad ću doći, samo moram nešto. Evo sam sa sobom. Samo jednom dnevno između 9:30 sunčev zrak kroz prozor podruma prodre u arhivsko odeljenje. Nek njegov bljesak bude putokaz pravom arhivatoru, bušač papira mora biti upravljen na Jugoslaviju, u tajnom prolazu nalaze se najveće tajne i istine koje muče čovečanstvo, a koje sam arhivirao svojom rukom. Nadam se samo da prolaz neće pronaći Đorđe, imbecile. Devet.
i pola deset. Začkaljica. 9:30, to je sad. Bušač papira, šta kaže? Bušač papira, kaže, mora biti uprava na Jugoslav. Bušač papira, uprava na Jugoslav. Bušač papira, kaže, mora biti uprava na Jugoslaviju. Bušač papira, uprava na Jugoslaviju. Bušač papira, mora biti uprava na Jugoslaviju. Papira mora biti uprava. Ja, Bože, gospodi! A, ja, Bože, gospodi! A, joj, Bože, gospodi! A, joj, Bože, gospodi! A, joj, Bože, gospodi! Ona što dobra žurka kod sobe! Ja je slud, Jadranko, majke mi je! A če je Đoko, čovječe? A? Pa kako je prošao, kad nije prošao kroz hodnik tu dole? Pa ne mogu se pored... Da. A znaš ti, čovječe, sabna čerka, ko bi rekao, a? Radim, nikada on, mislim, nije rekao to ništa. Crnogorec. Aj, a visok moj, zio koliki, opa, jo. Zet, Crnogorec, znaš? Ko bi rekao da ga kažem, sabna čerka, zato što, a oni, znaš? Šta? Ma ne, mislim, razumiješ? Što ovaj visoki dečko, ovaj, da, on je iz Crne Gore, da. Ta je situacija. Super je, stvarno je. Stvarno kako je prošao pred nas. Da. Ružicu ovu njegovu, da probam. I stvarno dobro. Voliš ti kao bojice, a, Bočkić? Šta, kao ovo western film više? Kao bojice te. O, volim, da, da, da kažem. Mislim. Znači, Boško, kao bojice da kažeš, voliš, jel? Baš kao bojice da gledaš, voliš, jel? A da idemo mi šta sad kada on nije tu stavio zezio? Pa to ja sve mislim da razumiješ. Rekao, ko će prvi reći? Ajde da me povezaš do kvantaša, molim te, treba da kupim krompjera neko. Ajde, dobro. Ko je ubio Kennedy-a? Baš. Tko je zapravo dječak sa sutle? Baš, svašta budalaština. Slučaj ga i dobra! Mamicu ti tvoju, de ti sve nisi turo nos, taj svoj veliki. Ti vidiš gdje on sve turo nos, taj svoj veliki. Arpade! Daj kolače, dolazim!